Imaju svoje firme. Da, moj koautor, kolega i prijatelj Đuro Plavšić, koji je čitavu ovu knjigu izneo na svojim plećima, njegova ideja bila i njegova podrška i naravno i on je postao pisac, on je prodao svoje građevinsko preduzeće, a bio je jedan od 10 najvećih građevinara u Berlinu i gradio je, sada krenem, gradio je Hauptbahnhof, glavnu železničku i metrostanicu, gradio je akvarijum, gradio je ambasadu Amerike, gde ga je CIA kontrolisala za svaki ekser koji će da bude ukucan u tu zgradu, gradio je parlament, Bundestag, mnoga zdanja i danas je vlasnik zgrada gde izdaje stanove. A napustio je biznis taj? Prodao je biznis taj? Prodao je biznis, ali je ostalo ovo sa nekretninama. Ima skladište i sad je voljan da se angažuje preko pokreta ROD, a bio je delegat Skupštine dijaspore Srbije koja je nažalost ugašena, iako zakon o dijaspori Srbima u regionu je legalan i dalje postoji, ali eto ne primenjuje se i on želi da se sad angažuje na patriotskim poslovima. Ima 24 člana porodice u Berlinu i svi rade. Evo s nama je Dragiša Ivelja.